drugima koji se slabije čuju u medijima je i kada čujete objašnjenja, mislim da li od Ministarstva privrede, da jednostavno vlada ne može da finansira gubitaše dok oni ne pokažu lične karte i tako dalje. Znate šta, ne možemo da gubimo neoliberalizam u situaciji kad nismo doveli ni jednog jedinog investitora uz ovdje godinu dana. I ova etika, kad je potpisan u avgustu, do dan danas nisu prezentovali ugovor. Da vidi da li je uopšte bilo šta uloženo u tome. Air Srbija ne postoji, ljudi, znači to pravno nije registrovano, ne postoji pravno lice. Pogledajte Agenciju za privredne registre, to je brand. Postoji samo etika gdje postoji JAT. Ne postoji pravno lice Air Srbija. I to niko ne sme da kaže. I nas napadaju da smo mi sad, ne znam ja, zlobni, licemeni zbog toga što uopšte pitamo da li smemo, gospodaru, da vidimo ugovor koji ste potpisali. Ne, mi kvarimo slavlje. Mi se bojimo da će to biti veliki problema, da ćemo vidjeti koliko smo mi uložili i koliko su oni uložili, a da jedini razlog zbog čega je možda strani partner zainteresovan su ti takozvani slotovi, koji JAT ima već 40 godina na aerodromima u Evropi i Americi. I dan danas ima u Americi. Znači, nećemo dalje da ulazimo u to pitanje dok ne vidimo ugovor. I danas smo se obratili Rodoljubu Šabiću, pošto smo pisali pre 15 dana vladi da nam omogući po zakonu o dostupnosti informacija javnog značaja uvid u taj ugovor. To nisu radili. Sada je to stvar institucija. Da vidimo da li će te nezavisne institucije biti hrabre protiv ove vlasti kao što su bile hrabre od 2008. do 2012. godine. To će biti, ja mislim, mnogo veći ispit za njih. Ali moram samo da se zapitamo šta to Aleksandar Vučić može dobiti više ako bi došao na prevremene parlamentarne izbore. Da li ima neka moć koju on sad nema? Realno on ima svu faktičku moć u ovom trenutku i ima distancu od odgovornosti jer nije premijer. Znači najbolja moguća situacija u kojoj se on sad nalazi. A ja ne vjerujem da također ćemo stranci dozvoliti da tek tako lako prekine sa obavezama koje je potpisao Briselskog sporazuma. I uvijek se vraćamo na njega. Svi oni imaju utisak i osjećaj da su nešto nečasto i nesavesno uradili. I takvi ljudi uvijek najviše vole da pričaju o poštenju. I da druge optužuju za nepoštenje. Svakoga svrbi tamo gde se najviše... Svako se češe tamo gde ga najviše javi. Da ne ulazimo dalje. Vojnik ko skraćenje. Oko toga. Ali... Nekada je ta matrica izgledala tako da smo mi bili ustaše, a sada smo lopovi. U principu matrica je ista. Promenjava se samo naziv i kontekst međunarodni u kome se dešava. Ja bih vas samo zamolio da u ovom periodu koji je pred nama, koji će možda biti još teži, jer ja ne verujem da će ekonomska situacija biti bolja. Ne zbog toga što sam zlurad. Jednostavno, u zadnje godinu dana, ne, u 2012. i 2013. zajedno 2 godine je došlo 400 miliona evra investicija. A taj nesposobni Mirko Cvetković je godišnje imao 2 milijarde evra investicija. I kada pričamo o rashodima da su preveliki, kada vlada priča da su preveliki rashodi, da moraju da slede otpuštenja, otprilike cirka 140.000, pa svi rashodi su preveliki ako nema prihoda. Svaki rashod je prevelik, ako nemate dovoljno prihoda. Ljudi imaju prava da traže posao, ljudi imaju prava da zahtevaju radno mesto, to je civilizacijska tekovina. Oni ne traže leba preko pogače. A odgovornost političara je oni koji su gurali se u fotelji, koji su tražili glasove ljudi da to stvore. Ekonomija je u principu najbitnija od svih tema. Ali u situaciji lova na veštice koja se dešava u Srbiji, da ste vi strani investitor, pa da li biste vi prvo pogledali šta rade domaći investitori u ovoj zemlji? Da ste vi neki investitori iz Francuske, pogledali bi šta rade domaći biznismeni? Pa svi oni sele posao van Srbije. Jer ne znam da li će sutra biti uhapšeni ili optuženi za bilo šta drugo. Jer je ovde lov na veštice. Ovde niko ne sme ni... Svi oni imaju tamo neke Mercedese u svojim garažama, ali će da voze Golfa po gradu. Nek neko ne uslika da su se u tome vozili. U
toj situaciji i kamiondžije zaobilaze Srbiju pa idu Rumunijom i Bugarskom dalje za Grčku. Zašto bi išli lošijima, skupljim putevima? Jednostavno nema smisla. Što je ekonomska situacija, nažalost, lošija, represija će biti veća. To je zadnjih 2000 godina politička jednačina koja je uvek hranila ekstremizam i tu podelu. I to je nešto što s jedne strane može da nas zabrinjava, ali nas ipak upućuje na očekivanje. Kako moramo da se pripremimo za taj period. I ja mislim da sa promenom međunarodnih okolnosti koje će nastupiti pa relativno brzo, oni će biti odbačeni kao stara krpa koja više nema koristi i koja je odradila svoj prljavi posao. I tada će se promeniti stvari. A do tada ova stranka mora da očuva jedinstvo i veru u sebe. I ne sme da naseda na spinove i priče koje serviraju kuriri i informeri i da se raspada, da postoje klanovi i tako dalje. Mi se ponosimo time što se sme reći šta se misli na glavnom odboru. Mi smo udruženje klimoglavaca koje će da pozdravi vođu i ako on kaže tvoja glava pada, kad ćeš ti da aplaudiraš. Tako je bilo kod Enver Hodže. A to se sad dešava na njihovim sastancima koji se uzgled bude rečeno prenose na televiziji što je zabrinjava zakon. Ja mislim da sam ja sad previše pričao, ja bih želeo zaista da čujem i kritike, jer nemoguće da zadovoljstvo postoji. Zadovoljstvo niko normalno ne može da bude zadovoljan onim što se sad dešava, možda nije u stranci, a samim time nije u državi. I bitno je da svi kažemo ono što mislimo, ne zbog toga što da bi nam bilo lakše, nego dajte zaista i konkretne predloge šta se treba da se radi i u ovom gradu, i u Kruševcu, u drugim mestima, i u Beogradu i tako dalje. Ono što sam siguran da smo mi počeli, izašli smo napolje. Izašli smo iz 4 zida, izašli smo iz svoje konferencije za štampu u Krunskoj, što je neverovatno bitno. Strah je počeo sa razbijanjem. I sa akcijama kada žene DS-a u Kragujevcu heklaju kao podršku Tomislava Nikoliću, to je sve jako bitno. Ljudi su uplašeni. Ljudi su uplašeni da na slavama, na radnom mestu, da se suprostave ludilu. Da kažu, jeste vi ljudi normalni. 5 dana pričate o tome šta se jede u jednom avionu, ko da nikad nismo videli avion u svom životu. Šta se jede šopska sa govedinom i tradicionalnim srpskim njokama. A to je avion koji pripada nekoj drugoj kompaniji koji je uzet na leasing i koji je star 8 godina. Dotle je došlo. A da je istog dana vest o našem protestu u 23. minutu.